Dobro, već smo dali neki uvod i vidim da ste se već i raspričali. Ne, ne, ovo je već drugi put. Ja tako drugi put vidim. Pa kako je to moguće? Preko... Moguće, moguće. Znači, stvarno, mogu i da objasnim. Nisam mi se ni javila, ja sam rekla svima dobro jutro. Tek kad ste vi predstavili, ja čujem Martino Ferrari, ja nisam prepoznala. Kako moguće vas nije prepoznala drugi put? Pa moguće, zato što sam ja nekada davno jel, imala drugačiji, drugačiju boju kosi, bila sam kruplija i tako, svašta nešto, pa me možda iz tog razloga nije prepoznala. A ne, ja inače imam taj problem, ljude. Ajde sada da vidimo mi da razjasnimo ovaj problem koji imamo da danas. Mislim, smo... ključni problem. Ajde da vidimo ovdje šta smo mi ovdje prepoznali u ovom sada. Pa meni je tu sve jasno, iskreno. Ja ništa novo nisam čula, za ove informacije sam već uveliko i haha znala. I pre nego što su i oni možda sami znali za to. Tako da mi nije ništa novo, ništa strano i nije samo ona tu. Ima tu mnogo devojaka sa naše javne scene, ali neću reći estrade jer estrada je jedno, a javna scena je drugo. Devojke koje su starlete, meni je potpuno jasno, a trebalo bi da bude i narodu jasno čime se te devojke bave. To je prosto moderna reč za najstariji zanat. Znači, prosto ti je sad uvreda da kažeš nekom da je to, jel, ti ćeš ga onda nazvati starletom. Tako da ih ima mnogo, nažalost, i sve su one nekako plutaju jako dobro plivaju u tim vodama iz samo jednog razloga, zato što imaju jako dobra leđa, a nažalost ta leđa se zove naša politika. Ili ovaj kriminalni milje. Evo, Branka, ajde. Ali ja nekako uvek povezujem i politiku i kriminal. Ja se izvinjam, ali ja sam uvek bez lake na jeziku i to svi znaju. Ne kažem svi čas izuzecima, naravno, ali meni to prosto ide kao jaje na oko i recimo kečap. Znaj kako mi to ide zajedno. Ide jedno uz drugo, jel? Zajedno jedno uz drugo i to prosto ne može jedno. A je li ide tako isto i starleta sa ljudima iz kriminalnog milja? Apsolutno. Evo, Branka, šta vi kažete? Pa prvo, ja sam za te starlete prvi put čula preko realitija. Do tada nisam ni znala da to postoji. Pa vam sada jasno šta su starlete? Iskreno, pa meni još uvek nije jasno, zato što sad... Ja mogu da ti pojasnim. Ne, tu ima raznih naziva. Ima klaberke, starlete, znači, ove, kako se zovu, kao neki modeli, što idu po Dubaju i ostalo. Ovi sa društvenih mreža. Tako da ja nemam pojma više ko je, ko je, ko je, šta. TikTokerke i tako dalje. Instagramuše. Ali, o čemu se tu radi? Tu se radi o tome da one daju loš primer, jer one nemaju zvanično zanimanje, njihovo zanimanje je da ih vidimo ispod jorgan planine na nekoj televiziji u po bela dana u realitiju. A onda kažu ne rade ništa i voze automobile od 100.000 eura. I više. Ja sam se zgrozila. Ja koja imam firme 20 godina rada. Dobro. I to ovo mi je sada 12. klub koji otvaram. Ali onda sigurno znate da... Ja ne mogu da imam auto od 100.000 eura. Dobro, ali sigurno ste onda upoznali mnogo devojaka kroz ove godine koje upravo privlače ti ljudi iz kriminalnog milja. Kada ste rekli Bujanovac, evo ja ću vam ispričati jednu situaciju za taj Bujanovac. Ja sam imala neke igračice... Ne mogu da se setim, davno je to bilo, da li sam im ja dala otkaz ili su one same otišle, dve sestre, divne devojke, iz Pančeva. Sada su trenutno negde u Portugaliji nastupaju, znam slučajno, su došle da mi se zahvale, da su kao poslušale moj savjet, da rade ozbiljno, da su zaradile neki novac tako što su ozbiljno radile, kao striptiz. I navodno su uspele. Nisam ih posle toga srela, ali kada je bila ta situacija za Bujanovac, tamo se otvorio neki klub, to je nebitno, nemam predrasude, ali Albanci su sve tamo ljudi i to je Albanac otvorio. On je sve devojke koje se bavi igranjem, manekenke, fotomodele i tako te devojke tipa dalo su starlete, šta, pozvao da idu tamo da rade. Dobro. Moguće da su one tada i same otišle, su verovatno dobile veće dnevnice i bolju ponudu, ja ne mogu da se setim. Uglavnom, tada je nastao jedan problem gde mene otac zvao od te dve devojke, znala sam i oca i majku, čak sam i majku krstila ja. Dobro, šta je bio problem?
nisu se javljale, on nije znao gde su otiše da rade. On nije znao ni zašto kod mene više ne rade. Možda im je bilo zabranjeno da se jave. A onda sam ja njemu dala informaciju, jer sam ja već imala informaciju da je masa devojaka tamo i da je jedna devojka njih odvela tamo da rade. I dala sam mu broj od te devojke, rekao ja znam pouzdano da je ta devojka odvela njih tamo da rade, da dosta devojka otišu tamo da rade. I da potraži decu, jer to je opasna stvar. Ja mogu da pričam u domenu svojih klubova, ali šta se dešava na drugim mestima, a verujte, zato ljudi imaju predrasude i stalno mene zovu u emisiju, jer prosto ne mogu da veruju da to negde nema. Jer to ima svugde, po raznim noćnim klubovima, ne samo striptiz branše, ima svega, droge, prostitucije i to je ogroman problem. I to imaju u Beogradu. Kad ste spomenuli Bujanovac... Izvinite, samo da dovršim. Također po tim klubovima nije isključivo da mora biti samo prostitucija, to moram da naglasim, jer ja sam posle čula da su postojale tamo devojke koje samo igraju, i postoje devojke koje rade i dodatne usluge. Dobro, ali je li ima onih momaka sa žestokih s asfalta? Je li oni dolaze u klubove takve? Pa ne, nisu tu samo u klubove. Moj klub konkretno dolaze svi. Od sportista, javnih ličnosti, političara. Šarena klijenta. Znači, dolaze svi. To je zabav. Zašto ne bi dolazili? Evo, sada ste i vi, Branka, nabrojali nekoliko naziva. Dakle, starleta, klaberka, hostesa i tako dalje. I mi smo sad ovde konkretno spomenuli Aleksandru Nikolić, koja je u jednom reality programu rečeno da je bila u Bujanovcu hostesa i onda se dalje poteglo pitanje da li je baš bila hostesa ili se bavila najstarijim zanatom. Ali čekajte, ja samo dok ćemo u razgovori i Jasminu. Koji su razlozi druženja starleta sa kriminalcima? Koji su to benefiti koje one dobijaju? Maler da je juče prekjuče kad je bila u specijalnom sudu da svedok saradnik Lalić, pošto ga je ispitivao Miljković i rekao da li si se ti nekad meni suprostavio. On kaže jesam, ga si dovodio Aleksandru Nikolić i rekao si da je dobra riba, ja sam rekao da nije. I to je, mislim, oni njima služe kao igračke. Znači, ništa tu ne obavljaju neke, uglavnom, ne obavljaju, niti su obavešteni u nekim bitnim poslovima njihovim, nego im služe kao igračke, nisu im mnogo važne. Srećem što jedino ako se zaljubi takav momak u nju, onda je u problemu. Ali imalo i takvih priča? Pa i kako da ne, imamo takvih priča, jer ona tu ne može da izađe iz toga, kao što iz kriminala se teško izađe. Dobro, ali ove poruke koje smo imali prilike da vidimo tokom tog učešća u realitiju, da je Aleksandra nosila i tu prepoznatljivu navijačku majicu Belivukove grupe. Pa jeste, očigledno se odala da je imala veze sa njima. Međutim, ja sam gledala njeno detinjstvo, ona je imala ispovest u realitiju, ona je sa 11 godina bukvalno ostala bez... upoznala oca sa 11 godina. Znači, živjela je kod bake, onda je otac se pojavio u životu, tukao je nju i majku. Mislim, ona je sa 18 godina bukvalno pobegla od kuće. I to je svakako jedna tužna životna priča. Znate, kada sa 18 godina deće bez škole da ide, da bude hostesa. Dobro, pa šta hoćete da kažete? Šta onda takve osobe traže kod upravo ovakvih momaka? Traže negde zaštitu? Sad je meni malo smešno. To je devojci nije pružena prilika možda da ona, da je neko uputi na školu, da je uputi na nešto drugo, nego je bila nepuškasta i ajde idi da budeš animirana. Pa meni je sad ovo smešno. Znate šta? Ovo je bruka i sramota. Ja tu devojku ne znam. Dobro. Sad ispade ona ovde crna ovca i glavna sa bandom povezana. A nije jedina, ne samo smo da smo jedina. A ta ista banda pekla ljude, mlela, klala šta je radila u sred Beograda. Bilo po novinama sam čitala, ja ne znam, čitala sam u vašim novinama, slušala sam na javnom servisu svih televizija, znači gde se pričalo da su povezani političari u tu, ministri, nemam pojma ko, sad ispade ta jadna starleta, ajde da nađemo crnu vranu, pa
pa neka je dalje ona prostitutka, ali šta je, a najlakše optužiti tako neku jadnicu, uzeti nesrećnicu, a svi ovi koji su kupili kajmak, pa na stadionu, pa kamere, pa šta sam sve čula, ima se sudi, to je gospodin, naš predsjednik, pozdrav za njega, šta sam sve čula da je javno rekao, čovjek iznosio slike, ja sam gledala, nisam mogla ono da gledam. Ali čekajte, Branka, evo sad Atina, da pitam i vas. I ko je sad u toj aferi umešan? Ali upravo to okruženje, to okruženje o kojem pričate, koliko je opasno i šta su sve ti pripadnici kriminalne grupe radili, koliko je onda iz ženskog ugla zapravo opasno biti u takvom okruženju i biti deo svih tih priča, pa makar i ovako spomenuti. Pa evo, opasno je. Za maloumne osobe, za maloumne, plitkoumne, neškolovane, neobrazovane osobe koje su odrasle bez roditelja, nažalost, igrom slučajnosti ili nekom drugom igrom, da li na mio ili ne mio način. Uglavnom, sve te devike koje su imale jako loše životno iskustvo u ranom detinjstvu, neće ništa drugo postati u mladosti, nego, ja moram tako da se izrazim, ja se duboko izvinjam, kurve. To je prosto normalno. Kad pričamo o Aleksandri Nikolić, ili se tako devojka zove, ona je i sama izjavila za sebe da se bavila prostitucijom, da je prostitutka, da je to što jeste, nije to krila. Tako da mi je sasvim normalno da ona i poput njoj slične budu upravo sa takvim za mene jednim spodobama, nakazama, moralnim i ljudskim, fizičkim pre svega, ali to sve nije ni bitno. Bitno je ono što čovjek ima u mozgu, a taj čovjek očigledno nema mozga, čim je bio u stanju to sve da uradi zajedno sa timom sa kojim je radio. Tako da su mi svakako dno dna. Ako pričamo o faktoru, ona apsolutno nije nikakav faktor. Ona je samo jedna iglica u nizu, u plastu sena, ogromnom i velikom. Posle nje će doći Tijana, posle nje će doći Tamara, posle Tamare će doći Jelena, Marija, i da ne nabrajam, znači one se smenjuju kao na traci, kao na autoputu, jedna za drugom. Da su one inteligentne, nisu. Da su one znale nešto o njihovim poslovima, to garantujem da nisu, jer to su muškarci sa mozgom, tako da sigurno neće svojim damama za jednu noć pričati svoje životne tajne i svoje buduće planove. Pašta nešto, vi tu ovako britkog jezika, kao što kažete, bez dlake, vi tu osudiste i postavite priče, to tako je. Ja sam samo realna i pričamo onako kako jeste. Takvih ima dosta i jesu one u to upetljane, kao što smo i čitali, pa evo nedavno je od jedne i suprug uhapšen, pa smo imali onu koja je hapšena sa tom bandom tamo negde u Bijeljini, ne znam više imena, ne mogu da popamtim, bilo je sve po tim medijima, znači ja to čitam i gledam. Ali, kažem, sad kao ispade haos ova, a svi živi upetljani, nije se još je suđenje, nije se još... Ali to je druga tema, Branka, ali to je druga tema. Ja bih sve pohapsila, jer je meni to ista tema za sve. Svi koji su upetljani, sve koji su upetljani u bilo kakvu vrstu, mafije, bande... Dobro, to i rade. Kriminala, ovog, onog, znači, sve to u zatvor, na društveno koristan rad, na njive, da kopaju, da oru, pa da vidiš da li će da ubijaju, drogiraju se ili se kurvaju. Dobro, dobro. Znači, društveno koristan rad. Da Aleksandra Nikolić nikada nije priznala da se bavila prostitucijom. Ona je zapravo demantovala. Ona je bila nimir dama u Bujanovcu. A što znači nimir dama? Pa da sedi i da pije priče. Zabavlja goste da bi popili što više, ali tu negde staje. I Branka verovatno dobro zna da postoji takve devojke, tako? Koje ne mora da idu do kraja. I mi nemamo dokaze da se ona baš bavila prostitucijom. Ako je mene u klubu, devojke koje igraju, ako ih časti gost piće, popiju s njim piće, ona na to ima procente, zarađuje više. Ali to ne znači da ako je ona popila piće, da radi prostituciju, razumete? Ona je išla i u Švajcarsku. To ništa ne znači. Isto tim poslom. Dobro, ali ako kažemo starleta i sad da ne dodajemo sve ovo ostalo na to starleta, šta tačno starleta onda radi, odnosno od čega starleta u Srbiji zarađuje? Zarađuje od seksa za novac. Eto. Ako to ne kažemo tako. Ali ne svaka. Ako ne svaka. Ja potpisujem da svaka.
Ne, svaka, ja ne mogu evo, da potpišem ja za svaka. Evo, ja potpisam da svaka u Srbiji naša starleta zarađuje i ima skupe automobile, skupe tašnice, skupe parfeme, kuće, stanove, garderobu i ostalo, isključujući, zahvaljujući svom ženskom polnom organu, zarađivajući na novac, spavajući sa koje kakvim debilima. A vi to znate? Mislim, debilima, znate pouzdano? Idiotima, da, znam pouzdano, zato što se družim sa ljudima koji su jako bitni ljudi i svi ti jako bitni ljudi lično zovu te starlete na seks i plate ih. Ja ne bih tako rekla, ne radi to svaka. Ja bih svaka. Tako rekla zato što sam se lično u to uverila svojim ušima, čula x puta. Pa ne, ne znaš ih sve. Znači, ja lično isto imam taj problem, jer svi misle da striptizete sve se bave prostitucijom. Dobro, dobro, da odmah ćemo starletama. Ne, igrati striptiz, to je umetnost. Ja ne može da se meša uz starlete. Na primer, koje su uspešne, imaju svoj neki biznis. Prva, mislim, ne znam je lično. Dobro. Videla sam ovu Staniju i meni se, na primer, ona sviđa u smislu, završila je devojka fakultet, ona ima svoj biznis, radila je u Americi. Ja nisam za nju čula niti tako nešto da se bavi prostitucijom. Znači, ja nisam čula za nju, zaista nisam. Dobro, to ne znači da se možda ne bavi. Ja sam čula. Ne kažem da se bavi. A čekaj, da bi neko pokrenuo svoj lični biznis, jel te? Mora da krene od nečega. Kako vi mislite da čovek krene od nula dinara da pokrene svoj privatan biznis? Ajde, dajte mi taj, molim vas. Dajte mi argument na to. Ajde, šta da radi? Da se zaposli u pekari, da bude mesar, da bude šta? Dobro. Za 30.000 dinara da radila u kazin. Samo sekundu, ali može da preko društvenih mreža zarađuje? Jel može da zarađuje? Može, može ako se skida gola na OnlyFans. Onda očigledno da može. Može da sazadi kuću ako se skida gola. Znači, ne može preko Instagrama? Naravno da ne može. Ne može? Kako ne može? Može, može. Smina? Naravno da ne može. Meni je pude na Instagramu pitanje. Da je Instagram katalog za prostitutke i da su one samim svojim pojavljivanjem i načinom na koje se pojavljuju, da li su obnažene, da li su provokativne, odaju šta hoće. Prvo, Instagram kao Instagram mreža. Samo da vam kažem, Instagram je jedna socijalna mreža koja ne dozvoljava eksplicitan i seksualni sadržaj. Vi na Instagramu ne možete da vidite devojku koja je polugola ili gola. Može, ja izbacujem. Može da bude u kupaćem kostimu, ali da bude gola ili polugola, to ne može. U vešu, donje može. Izazovne fotografije, mreže i može. Ali zato je otvorena, iz tog razloga, nedavno je otvorena mreža koja se zove OnlyFans ili tako nešto, nisam baš dobro upućena, ali to ali 100% znam da se devojke tamo skidaju i to mi je u jednu ruku, ako se samo skidaju same kod kuće, možda, možda mogu i da razumem. Ali da prave porno snimke sa dečkom same, sa drugaricom, sa ovim, sa onim i da to šalju za novac, to ne mogu da razumem. I da na osnovu toga zarađuju, to mi je zaista bolesno. Pa, gde ti je škola? Idi zaposli se. Radi nešto u životu. Najlakše skinuti se, pokazati sise, dići noge i šta, ja sam kao uspela u životu. Dno dna mi je ova tema, zaista. Čekaj, polako, ja sam sigurna da Branka ima svašta da kaže. Gnusna mi je tema. Nemam svašta da kažem zato što Atina malo onako globalizuje stvari. Ne možemo mi globalizovati stvari. Ne, ja ne globalizujem. Evo, na primer, ja imam taj, izvini, mogu li da kažem? Skriptiz je umetnost. Pa dobro, da. Igranje je umetnost. Okej, rekli ste. Ja ne povezujem. Ne pričamo o striptizu. Dobro, dobro, samo polako, još minut do kraja, tako da... OnlyFans ja imam za svoje fanove i to su kao iz kluba fotografije, nastupi... I jel se zarađuje od OnlyFansa? Znači, zašto da ga ne imam ako imam pratioce koji se subskrajbuju i ne mogu da dođu u klub, a žele da vide... Znači plate. Znači da, naravno. Ne, dobro. Jasmina, samo za kraj. Velika sličnost između kriminalaca i starleta je u tome što one ne misle dugoročno, odnosno ne misle na starost i ovi također znaju da će živjeti kratko i da će završiti onako kako su i krenuli sa oružjem, da će biti ubijeni jednog trenutka i svi su oni žive od danas do sutra pod jednim velikim adrenalinom i u strahu. Tako je. Dobro, i pričali smo sada o srpskim starletama. Možemo kažemo negde šta bi bili, na primjer, statusni simboli jedne srpske starlete? Šta je to što kada sada vidimo to na društvenim mrežama pa kaže Atina, znate odmah čime se bavi? Šta je to? Mora da ima dobar auto, mora da ima dobru tašnicu, mora da ima firmirano sve. Ja nemam ništa od toga. Ali to podiže cenu? Dobro,
Ti nisi starleta. Imam dobar telefon, ali lično sam ga zaradila. Jesi starleta ili nisi? Hvala Bogu, nisam i ne bih želela da budem nikad u životu. Džaba im pare i džaba im sre. Pa zato i nemaš. Mirna duša, čist obraz, izađem na ulicu, ne prezam ni od koga i ni od čega. Evo, ja sad pozivam sve da dođu, dođite vi, dođite svi, eto i te starlete, svi dođite 27. decembra, moj 50. rođendan i otvaranje 12. kluba u Nemanjinoj broj 4, kod Stefan Brauna sam. Dobro. Hvala puno. House of Black Rose. Hvala puno. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vama. Ova tema je predugačka, mi bi na ovu temu mogli da pričamo i mi imamo ograničeno vreme. Nažalost, nemamo vremena. Tako je.